Pa ja sam bio na protestima i ja ću da vam kažem ono kako sam ja to video. Jel? Bilo je svega. Apsolutno sam siguran da je bio deo elemenata koji je sarađivao sa režimom i bio ubačen od strane režima. Meni je bila zastrašujuća fotografija kad sam video da policajac u uniformi pali kontejner. Znači, ja sam lično video to. Videli ste to? Da, video sam. Znači, policajac, video sam fotografiju. Sad, ukoliko je fotografija istinita, ja govorim istinu. Znači, policajac u uniformi je palio kontejner, a štitila ga je policija. I, znači, to je bila vrlo jednostavna ideja da se optuži narod, da se optuži demonstranti, da žele da unište Srbiju, Beograd i sve već Gebelsovska propaganda Aleksandra Vučića, šta već sve može s tim da uradi, znamo i sami. Postoje drugi nekakvi snimci gde se vidi da pojedinci u civilu, neutvrđeno, neki od njih su policajci, neki nisu, neki su dobili, navodno, lažne značke, jel, BIA ili znači, državne bezbednosti, policiji i tako dalje, oni su tu bili prisutni. Također je bio prisutan, moram da kažem, deo mladih ljudi, navijača, koji imaju životni smisao da se tuku s policijom. Znači, njima je veliko zadovoljstvo da dođu subotom i nedeljom i da viču ajde plavi, dođi da te vidim i šta već viču i da ih psuju. To svedoci smo toga kad god igraju Zvezda i Partizan i kad je neka značajnija utakmica u Srbiji. Znači, postoji, nažalost, deo mladih ljudi kojima je ovo bilo bogom dana prilika da izađu, kako ne kažu, se šibamo sa policijom. Međutim, ja bih rekao nešto, to nije odbrana tih mladih ljudi, ali ti mladi ljudi imaju 20-25 godina i oni su odrasli u getu. Oni su, naša zemlja je geto. Ovo nije antisrpska izjava, jer ovde u ovoj zemlji, čim nešto kritikujete, kaže on je antisrbin ili već slične budalaštine. Ali ja pokušavam da racionalizujem stvari. Znači, ovi mladi ljudi su odrasli u zemlji koja je nastala raspadom Jugoslavije u jednom krvavom ratu, gde je poginulo 150.000 ljudi ili koliko je poginulo, gde su ljudi iselili, gde su žene silovane, gde su rađeni užasni zločini. Ta deca su tu rođena, jel? Ta deca su rođena u zemlji gde je vladala delimično politika velikosrpskog nacionalizma, jel? I oni nisu dobili prave nekakve šanse da se iskazuju. Oni su dobili šansu da viču ja sam Srbin. To nije dovoljno u životu, jel? Tako da je njima izlaz da se dokazuju da se tučemo s policijom, da sam ja hrabar, da sam ga udario kamenom i tako dalje. Znači, nije dovoljno rađeno s tim mladim ljudima. Razbili smo moral, razbili smo vrednostni sistem, ni u školi, ni u porodici nije dovoljno rađeno s njima. I to je malo moja odbrana dela te grupe. Također na protestima je bio veliki broj građana koji su, ja sam bio na protestima, pa smo jednog dana sedeli i hteli smo da pokažemo da većina ne želi da razbije glavu kamenicom srpskom policajcu. Zašto bi to radili, jel? Ali onda su ovi neki koji su došli s tom namerom bili prosto zbunjeni, stajali su, nisu znali što da rade. Tako da je bilo svačega tu, jel? Ali ono što je zajednički imenitelj, to je bila jedna gorka, ozlojedena, nesrećna Srbija, koja je htela da kaže dosta, mi želimo neki drugčiji i bolji život. To je moj utisak.